Hajde, evo ljudi koji gledaju ovaj program. Nek se zapitaju koliko puta oni idu u WC na veliku nuštu. A koliko puta jede? Evo. Jedeš tri puta, jesi bio tri puta na velikoj nuždi? Ili bar dva puta? Tvrdim da od 100 ljudi koji gleda ovaj program, dobro, ovaj program gledaju ljudi koji misle svojom glavom, koji malo paze o zdravlju i ovo ono. Vitezovi. Ali, ne, ima verovatno puno ljudi koji ovo gledaju, ali ono, primene nešto malo ovo. Evo ti jedan da mi napravimo anketu na ulici, da anketiramo 1000 ljudi. Koliko imate puta, koliko puta dnevno idete na veliku nuždu? To je bili... Da neko kaže da ide dva puta dnevno, to je bilo par ljudi na 1000. Studije pokazuju da negde oko 80% ljudi danas u svetu ima problem sa zatvorom, sa lošim radom creva. Jer, brate, jedu nezdravu hranu, fizički su neaktivni. Ako ide jedan put dnevno? Pa! To se isto smatra zatvorom. Sad će ovi iz goveđe medicine da kažu, ovi čuveni doktori da kažu, ne, to je dobro, jednom je dovoljno. Znači, ako ima jednu stolicu dnevno, to je obično ujutru. Ujutru kad se probudi, ima stolicu, obavi i ceo dan je miran. I sutra ujutru opet. Znači, ti kad jedeš, ljudi koji jedu uveče, oni obično ujutru imaju stolicu. Jedu uveče pa ide da spava, onda obično ujutru ima stolicu. I onda doručkuje, odmah ima stolicu. Kad ima creva, kad jede zdravu hranu, znači zasnovano na integralnim žitaricama, on ide u toalet koliko puta jede.